Ono je počinu. Okay. Skačeš je po krevet. Ono je počinu. Ti mamu, ja jebem pičku. Skočila mi prvo na nogu, gledaj. Prvo mi na nogu skočila. Ja govorim, gurni mi je nogom, nemoj. Treba tu i slavi. I opet da nastavi. Bolesnice, ja baš ti ja mater ako ti skočim na lobanju. Ona je počela. Ja počela. Znam se ona tebi dođe da skači. Znaš šta si ti uradila kad ti Miljana bila na krevetu? Ajde bro. Ej, skače ovako i meni po nozi. Pa mi na nogu skoči. Ovdje mi je prvo skočila na nogu. Baš nisam na nogu. Jesi mi skočila, gurnula sam te jednom nogom. Ti si prvo me gurnula. Ma mrš. Imam se pravo gurnula. Ajde, nije stvarno, nemoj više da djeraš. Brate, ide mi oca mi jebe pokući non stop. Ide mi jebe, jebaću ti oca, stavit ću ga na OnlyFans. Zna da mi je tata bolestan, jebaću ti oca, bit će još veći invalid. To mi govori konstantno. Ja je trpim tam. Ana, bila si Ana. Dva puta sam ili tri puta odgovorila. Nastavila je. Može. Je, rekla sam, molim. Molim, lađe za što je rekla tu. Rekla ona ovdje. Da, i onda je okrenula priču i neće datu da spominje ime i prezime tate, a moj tata je bolestan, to svi znaju. Da, ali ja sam se branila. Da. Tako je i sinoć bilo. Udarila me po glavi, a je ovako, ovo je došlo, alo. Gurnula je i udarila me. Mršu pičku maternu. Danas je kriva ova. Ej, sinoć je bila. Nije skinula ti kapu. Nije, nije, ovo je skidanje kapi. Sam da pokažem. Ovo je skidanje, pa ne voli me. Ovo je skidanje kapi. A koga ti voliš? Ovako sam ja dobila. Sad si u pravu, juče nizi bila. Nije, 100%. Ovo je skidanje kapi. Da. Ona je mene lupila, druže, ovako je skinula kapu. Ja joj ovako dođem. Ne, ne. Eto, vraćaj se mi kislio. Nije nego me nabila u glavu, bolam ruke. Ma bolam, koga boli to? E, bila bijena, e. Boga mi kaže svedoci da jesu. Jeste, ovo je pogodilo uopšte. Nije me pogodilo. Nemoj provocirati, šta je na njenom krevetu? Pa tako je radila svo vreme juče! Nije juče. Jeste, mame mi moje! Mame mi, tate mi moje! Ovdje prije svega... Ali juče pet ljudi kažu da nije tako bilo. Ma lažu bre, lažu! Tate mi moje, nisam ovako sam je gurnula. A to viš kako ti od tebe najdeš opravdanje. Ta ovako mi je skrila kapu. Neće imati, gurnula me glavom. Jeste, Karino moju. Znam ja šta je skidanje kapi. Mislim, to vam je mesečni, tebi Deniz, pa gledajte kako će te. Sanja, ne potrebi da lažiš. I danas mesečni, to je dva meseca ste džabe. Znači, znam kako me je lupila u glavu kad je skinula kapu. Znači, isto ta, mnogo manje je mene, nju zaborjelo ono što sam i ja ovako da gurnula. Da si ti ikad kriva za nešto i ti prva počela ikad, ne. Evo, sutra ćemo vidjeti ko Milana kako je šta počelo za stolom. Pa da vidimo i šta je kako bilo, da puste klip. Ja pa sam je nabila pesnicu kad sam se branila. Sve što sam ja uradila, jesam. Da. Sve ne, što ne. Sam uradila. Nemo ti jebe mamu u pičku, ja. Ne može me više niko zaustaviti ako krenem na tebe. Bolesnice. Sve će samo srećanje. Ja, posle, kad ode... Be... Da gde se mogu tućeva dva metra, Irma mala? Nije bitna širina. Ja sam jednog razlađa pa dobio po leđi, više ne. Hvala me. Ne, prebijem, ne oko izvadim. Skočila mi na nogu, jebo je čača retardirani. Gurne mi je jednom, opet nastavlja. Bolesnica, bolesna. Evo, jedva čekam. Viki, a evo ti si realna. Gdje da se pitam, evo sad kapu stavim na glavu, bilo koju. I da ti ja ovako dodim, da ti skinem kapu, šta je to? Pa to je... Šta je to? Šta je to? A šta je to? Ali da te pukne ona njena teška ruka. Ja tebi ovako dođem. Šta je to? Jel to udarat? A šta te je više zabolelo? Ne, ne, ne. Šta te je više zabolelo? Neko me nabio u glavu, bolan. Što od seba? Mršu pičku materinu. Još onaj bacio se na mene, udara me nobi. Svađi ti neko uradi ovako.
Ne, ali ne razumiješ. Što ti je koji šama? Ne kapiraš šta je bilo svo vrijeme. Ali ona je meni u svađi nabila kapu na glavi i udarila me. Ona je kapu iskoristila... Evo kažu svedoci da nije. Ona je kapu iskoristila da mene Miki udari u glavu. Kažu svedoci da nije. Ma joj, boli me pička na svjedocima. Ja samo su na svjedocima. Ja ti slučaj se zasniva na svjedocima. Ja što sam uradila tvrdim. Video snimak ne priznajemo. Mensure, jesi mi dao ti bio jastuk? Ja svoj, ne da mi prvo da sjednem, gura me da sjednem. Da, to je ružno, u pravu si. Pa i na to sve mi da. Udari me u glavu. To si u pravu. Nije tate mi. Nešto me stomak od toga. Ne da mi da sjednem, gura mi. Ali imamo mleka. Jebem se oko jebenog jastuka. Mensura, da sam te pitala u frci, jesi mi ti dao jastuk da spustim? Prije nego što je krenulo tu, da ona čuje. Sve sam pokušavala da spustim loptu, mršu pičku maternu. Nešto me stomak me boli. Da mi je tata moj došao ovdje. Ti ja je mater. Kažu da si dobila ovu rundu ti. Nastavit će se! Povratak Jedaja i Imperija uzvraća udarac. Ovo je bilo, Imperija uzvraća udarac, ali očekujemo nastavak povratak Jedaja. Da se Deniz obuče kao Darth Vader u crno masku, da stane sve. A ti ješ bi Čubaka. Teš bit ćemo ono Filjanino, Čubaka, a ti ješ ko Darth Vader. Aj se pomjerite i do pičku. Nema šanse. Ali nemojte se tući više. Do jula će. Nemojte. Može samo bijena biti. Neko biti. Mani, već babu. Jučer sam dobila čvoruku, sad bila bijena. Mani više u pičku. Šta si bila bijena? Nemoj je provocirati. Nemaš pravo da skačeš po njemu. Nema. Iskočila mi Miki na nogu, ja je gurnem jednom. I ona nastavi da skače. Nemoj. Ejde bre, marš bre. Tate mi nalažem ništa. Pusti ove što lažu ovdje što me očima ne mogu. Pa dobro. Ejde, pusti bre. To je sve ravno pravno. Ne. Zezna sam sad. Ne. Jebe mamu u pičku, da viš kako ja lebe. Ne. I mamu u pičku jebe. Može. Pičku ti jebe mamu u pičku. Sada me niko ne čuva kad te lema. Kako lema mamu ti jebe. Da ti cijelu glavu napravim tako uči. Te boli pičku. Moje čvorugama, mamu ti jebem u pičku retardiranu. Bolesnice, bolesna. Deniz, nije normalno. Na lijekovima, jebem li te usta da te jebem. I ovi što te gasiraju kao što su te sinoć gasirali. Ti ja jebem mamu u pičku. Prvo mi ne daš da sjednem, pa mi na to sve govorim, jastuk nije. Jastuk Mensur mi dao. Spuštam loptu i nabim ovako. Alo, nabim me žena u glavu. Soli mi skide mi kapu. Ovako mi skide kapu. O, Junopod! Ti mamu ja jebem u pičku, bre. E sad laže da sam iskočila na nogu. Jesi svega mi. E to su te kasnije. Ja, nije kasnije. To su te kasnije. Nije kasnije. Ubiće majke. Dok te ne udari, ali ti znaš što ona... Dobro, nemoj prva! Jelako ti prva izbođeš... Pa prva ide za mnom, cijel dan! Pa pusti je nek ide, ali kad te udari, vrati joj. Ali nemoj prva, prva nemoj. Nisam skočila na nogu, da sam skočila na nogu. Ma daj, molim te. Deniz, ako te opalim jednom... Evo, videli smo juče tvoj rugu. Ti znaš kako ja limam? Ja znaš kako ja limam? Slušaj, ako te ja jednom opalim... Prvo baci svoje krvave loške, bolesnico. Unesvješćiš upat ako te ja jednom. Baci svoje krvave loške. Znači, bolje ti se skloni. Kako sam je skočila nogu kad sam bila ovdje? Ovdje sam bila. Imaš ti nogu u glavi. Ovdje sam bila. Da se ne pomjerite. Tamo sam bila, onda ona počne mene da tuče. Gurnula je. Zato sam je skočila na nogu. Pošle sam te gurnula. Meni noga ovdje. Meni noge ovdje. I ti sad ne možeš kontrolisati da se tako kad skočiš. I skače mi ovdje. Pa ti sam iskakala po noge, nego sam u krevet. Pa ni to nije fair. Pičku, sklonim gurne me jednom, nemoj. Život nije fair. Ti glavu otkinem, bolan. Nemoj, mani, si stučete, idu pričku. Kako ona teže, što ima nisko. Ti glavu otkinem, bolan. Jednom ćeš mi sjeti, bolan, slomit ću ti vilicu. Irma, bam. Zgleda, čuruga je izašla. Užda te stvarno prebije. Pa ja nisam očekivala ovo. Pa dobro, a šta ste očekuješ da ti stuče? Očekujem. Normalno, viš da ona se tučko muško boga, gdje ti ćeš upiš. Cijel dan mi dolazi, govori, jebem ti oca. To je ružno. Slušaj, došla u WC, stala ovako. Ja čutim.
I govorim ovako, jebaću ti tatu. Spremi se, to će biti do jula. Jebaću ti tako tatu da će biti novi sve cimbali. U ratu je sve dozvoljeno. Jebaću ti tatu. Dobro, nije, nemoj opsovat oca. Ja jebem mamu u pičku. Ako te ovdje... E, slušaj me, Deniz, ja udaram kod dva muškarca, slušaj. Mama, i te neće prepoznat ako te se ja uhvatim u ruke. Pusti je, pusti je. Ja sam takvima bilicu otvaraš. Čula, mamu, ti jebem u pičku. Ti jebem mamu u pičku. I s kim imaš posla da vam nikad više ne bi palo na pamet. Dobro je, pusti je, pusti je.